I evo nas u Mass Effectić Andromedić. Radimo neku misicu. Ovo je inače na medium grafici, ali važno da je full HD. Hoću da vidim kako šljaka, zato i pravim te videe. Opa, idemo. Znači, bit će kratak klip ako želite da se igra ovo. To je dođem vamo, mogao sam vamo da idem, jebem se u usta, nije za... Ali tata će da pokuša ovim plavolima. O, može, može. Da ćemo da uhodemo. Opa, ovo mi je trebalo. Je li ima neko tu? Druže, pa ja nemam municije. Ja nemam... Puši kurac, pomeri se. Tu je municija. Da, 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 not possible. Zašto mi nije reloadovo municiju? Nije biste da. Vidi gluposti. Kako sam pazario? E vidiš, kad nemaš oružje, kad nemaš municiju. Znaš šta ćemo, brate, load game. Load game, mislim da je... Jebi ga sad, brate, koji je to sad? I gde sam? Mislim da je ovo, brate, kad sam tu bio. Moram da provalim gde je municija. Znači, pušim kurac sam sebi lagano. Hoću samo da vidim gde je municija. Hoću samo da vidim gde je municija. Samo da snimim. Pekmezić. Aha, evo ga, evo municije ovde. More remnant bots. These ones don't seem hostile. Ma kurac. Ubijaj sva gamat, bre. Ovo, ovo. Pa što gamat? Ti pošao mi jedan. Brate, jel ovi pucaju? Naravno, niko ne puca. Brate, će mi neko dati health team, ne? O, bomba! E, neće, tata, umreći. Sada ovaj. Došao. Ova riba tamo jebe kevu, da? Uspeli. A ovaj je jako retardirano su uradili, brate, šta? Municiju ono uzimam samo kod ovih. Jebem ti mate. Evo, uspeli smo, jednom smo umrli, ali jebali smo u skevu. Tako da, eto, to je to od igrice, kao što vidite. Ako želite još gospodina Mass Effectića, javite tati, tata će da snimi. Ćao.